Vezi. Čekaj da ti se pokaki konj na glavu. Pokakija se, vidi kako si izubio jadnik. Pčele te ujele. Šta je to, šta je to? Piš. Piš. Tamo piš. Piša popišala. Piša popišala. Da. A govance? I govance tamo. Kako je, čvrsto ili mekano? A? Što tamo? Govance. Govance tamo. Si čula, mama, tamo govance. Nikolino govance, jel da? Govance. I ne damo ga nikome. Tačno, nikome ga ne damo. Da pojedemo pišu, da pojedemo pišu. Sad ćemo da pojedemo pišu. Gde je piša, gde je piša? Joj, pišu da pojedemo. Hoće konj da pojede pišu. A? Šta je? A, uplašio si se, jel da? Šta to radiš? Govna tamo. Guza. Guza. A gde govna? A ti film si? Tata daje korpus delikates. Puf. Kako tamo, smudi? Što smudi? Što smudi? Usro se. Nikola se usro.